ima još jedan grad koji ima takav centar i venac oko njega, koji je skoro savršen bulevar, a unutar tog venca postoji izvesna, rekao bih, muzička ritmika. Kao što u muzici postoji glavni motiv i kao što se iz njega razvijaju sporedni motivi, tako se u Somborskom vencu iz centra granaju spoljne centrifugalne ulice. Ali kako se granaju? Nisu prave, svaka ima polukružni oblik, svaka krivuda i ja to nazivam grljenje ulica. To grljenje daje Somboru intimnost, toplinu, ljudskost i to je zaista dragoceno. Cela bogata kulturna tradicija Sombora može se objasniti tim pametnim, savremenim i stručnim rešenjem njegovog venca. Kada sam ovako uobličio slikareve reči, osetio sam da je on u stvari potpuno objasnio tajnu ugodnosti Somborskog centra. Potom sam u šetnji pomalo začuđen čitao poetične nazive njegovih ulica i činilo mi se da su to oni vrlo retki slučajevi kada su stvari nazvane pravim imenima. Tamo se ulice i ovako zovu: Mirna, Jorgovanska, Bela Goluba, Kanarinska, Zlatna Greda, Čitaonička. I pođimo zajedno u malu šetnju Somborom, da zavirimo minulo doba, da otkrijemo tajnu ili potvrdimo ono što smo ranije znali, zađimo zajedno u venac, a sa rečima Veljka Petrovića u Zlatnu Gredu, u najmirniju ulicu unutrašnjega grada, gde se žaluzije i prozori zatvaraju odmah posle 8 i gde ti se čini da tu iza zavesa ne živi niko, već se dole u stajama bez prozora kreću vele u sedelice slepi lekari i čudaci penzioneri koji ljube ruže i svojih dlanova hrane golubove. Tu prednje sobe sve mirišu na stari nameštaj koji je vazda zastrt belim platnom i na borovu smolu. Tuda gde se čuje i odjekne i čačkalica za zube kad padne, pođimo u ulicu što se po redu odavno zvala Crkvena. A ulazimo iz centra grada okrenuti istoku. Levo od nas je Svetođurđevski hram, izgrađen za 2 godine u 18. veku, čiji je toranj i spoljašnju dekoraciju radio peštanski arhitekt Antonije Haker, a prvi ikonostas Teodor Kračun. Miruje u stoličeni znaku žutom s visokim zvonikom i skrivenim vitražima, pa se kao oronuo starac baškari u svom iskustvu koje se osulo i bez trva otišlo. Hram ćuti, kapije na visokoj crnoj podzemnoj ogradi su zatvorene. Desno od nas je kuća na sprat u kojoj je svoje dane provdao somborski paroh Jovan Momirović, beli deda, neobičan čistunac u crkvi, pedantan pravoslavni ceremonijalac, znalac starinskih neuma i pjenija, što su ga parohijani zvali pop čismenka zbog njegovog čistunstva ili pop nemir zbog njegove prgavosti. On je punih 64 godine prelazio mali trg i opsluživao hram velikom učenika Georgija. Pred njim su u tom hramu, pet godina pre kraja 19. veka, stajali mladoženja s progrušanom čupavom kosom zbrčkanih već obraza, a mlada u divnoj svilenoj penastoj belini, sva masivno obla sa spuštenim očima, s blaženim osmejkom dobrodušnog srećnog stvorenja. To je tada paroh Momirović, po razrešenju novosadskog vladike, venčao Lazu Kostića i Julijanu Palanačku, a potom se pesnik nastanio za jednu kapiju dalje i onamo, boraveći se 3 palanačke žene, dosanjao najlepšu ljubavnu pesmu srpskog jezika Santa Maria de la Salute. I kuća mog rođenja pogurila se. Prozori su starinskim čerčivom kao da kratkovido i starački žmirkaju, a zidovi s izlepljenim popravkama smešni su mi i tužni, kao napudrovani obrazi kakve tašte i dobre rođake koja se vrani.
rodna kuća Veljkova tako izgleda i danas. To je bilo 1984. U kući više nema Petrovića, ali ulica se ne zove Crkvena, nosi ime Veljka Petrovića. Ako su nama probudi radoznalost da pređemo venac, poput jednog od onih Veljkovih podviga iz detinjstva, što ga je lepo pisao u sećanjima i maštanjima, odmah ćemo naići na starinsku porodičnu kuću iz koje je rodom srpski kompozitor Petar Konjović, rođak Veljkov, rođak Milanov, sin učitelja Pajice koji je raspoređen u Čurug, gde je dobio sina koji je tvorac poznate muzičke povesnice i Somborac Davome. Eto, prošli smo svega 30 kućnih numera u istoj ulici, a našli smo toliko znakova bogate somborske kulturne starine. Ima još sličnih znakova na tom malom prostoru, birali smo one koji nisu značajni samo za Sombor. Zapamćene su 4 imena i znaka, u svesti onih koji vole reč, muziku i slikarstvo. Laza Kostić, Među javom i med snom. Petar Konjović, Vilin Veo, Veljko Petrović, Razgovoru nikad kraja i Milan Konjović, Užarena Vojvodina. Sada sam se prisetio neke stvari koje bi trebalo, mislim, večer da se kaže, a to je, kao što reče Mario Prosenica, da nikad nije kasno da se promoviše dobra knjiga i dobra pisac, osobito kad se radi o našem sugrađaninu nekadašnjem, isto tako ne treba zaboraviti ovih dana izašla nova knjiga, novi roman Mira Vuksanovića, Baš polje, u izdanju Bih polje iz Zrenjanina. Ja se nadam da neće proći ponovo nekoliko godina da bi smo videli pisa i videli tu knjigu u našem Somboru. Hvala. Malo smo asocijaciju napravili, Miro je pričao i o Konjoviću. Ova knjiga je nastajala 37 godina, to je moje životno delo. Ja sam radio 6 godina u galeriji od 74. do 79. Kada sam se zaposlio u biblioteci, dalje sam nastavio, a kada sam ušao u galeriju, bio sam absolvent jugosvetske književnosti, nisam završio i zaposlio sam se s tom namerom na blagajni u galeriji. Pitao sam Milana Konjovića kada sam čuo kako govori i ta cela situacija bila je za mene stvarno prepuna i događaja i slavlja života, što se... I da li mogu da nastavim da učim? Kaže, kako da ne. I ja sam onda donao svoje knjige i tu učio, u stvari nisam učio, nek sam knjige stavio u stranu i uzeo jednu svesku i zapisio sve što on govori. On, šta pišeš? Pa evo nešto o Katakuzinu. A, to je Grk, da. I tako on nije znao, niko nije znao živ šta ja radim i... Tako je nastala knjiga u pravom smislu, dnevnik Konjović iz Priskrajka, ali sa punom autentičnošću. Ova knjiga ima 410 strana i završava se datumom 20. mart 2012. I mogu vam reći da u ovoj knjizi pola ove sale je zastupljeno. Ima na kraju registar i ovi drugo, i Slavko Gordić, i Berber 20, Mir od 30 mesta. Nazad je registar gde ima 1700 imena. I ja ovu knjigu u ime biblioteke poklanjam Miru Vuksanoviću. Ništa, ja bih vam se zahvalio što ste došli večeras da prisustvujete ove promocije knjige, iako pomalo okasnilo, uključili smo da nikada nije kasno, pogotovo za ovako nešto. Ja mislim da je Miro Vuksanović trebao da dođe češće u Sombor da nam pročita i ko smo i šta smo i šta to imamo, ukoliko mi to ponekad zaboravljamo ili uopšte i ne znamo. Hvala vam.